Maja, dobar dan. Dobar dan. Nema lepšeg povoda. U nedelju je Svetski dan radija. Kad kažem radio, prvo pomislim na tebe, na tvoj Naksi. Iako bi u životu tražio čoveka ko mi je bio bliži radiju, ne bi mi bilo potrebno mnogo vremena. Od kako se znamo, ti si moj simbol za radio. Hvala ti, hvala puno, Neša. I hvala ti što si baš meni ukazala čast da čestitam tebi, tvom radiju plus Pirot i da čestitam svim svetskim radijima i svim radijima u Srbiji naš dan, a to je Svetski dan radija. Radio je najstariji medij. Kada se pojavila televizija, nisu nam prognozirali neku svetlu budućnost. Jeste, ljudi obično to tako gledaju i čini mi se da su onako nekim lošim očima gledali na budućnost radija. Evo, pojavilo se nešto novo, pojavila se televizija, pa će sada ukinuti radija. Eto, to se nije desilo, naravno da se nije desilo, jer televizija ne može sa svakim čovekom da krene ni u kola, ne može da krene ni na posao, ne može na mnogim mestima da bude gde može radija. Tako da je prevaziđen taj prvi strah, a onda se sledeći strah javio kada se pojavio internet. I onda su ti dušebrižnici krenuli da pričaju, evo, sad je došao internet, sad je potpuni kraj. Naravno da nije bilo kraja i naravno da kraja neće biti nikada. I jedna divna stvar kojom se mi ponosimo svi i o kojoj pričamo baš danas kada je Dan Svetski radija, a to je da je najveće poverenje ljudi u radija. Znači, nema većeg poverenja nego u svoj radija. Znaš ono kad kažu javio radio? Jeste, javio radio i to je negde jako važno i važno je što taj glas radija dolazi zaista do najudaljenijih prostora, od Aljaske do Meksika, da uz pomoć interneta mi možemo da slušamo tvoj radio bilo gde na svetu, da možemo da slušamo sve druge svetske radije i da to zaista pokaže jedan ogroman kosmopolitizam radija. Složit ćeš se, radijski ljudi, mi koji smo stvarali radija, Rap Srbija koja je negde pionir u svemu tome i želi da bude uvek najbolja sa najvećim inovacijama, sa najboljim stvarima vezano za radija, možemo stvarno da budemo ponosni na to koliko je radija slušan, koliko je radio u ovo teško vreme pandemije pokazao, koliko ljudi veruju njemu i koliko su strašno važne informacije sa radija. Dakle, vreme potvrđuje to da ljudi vole da u radio ustanu, da se bude uz glas voditelja, da veruju jako vestima, informacijama sa radija i još jedna stvar, da vole i da se voze uz radija, da vole da budu na poslu uz radija i da vole da ih neko lepo uspava uveče. I onda, znaš, Nešo, kada ljudi tako ceo dan veruju radiju i kada stvore jedan poseban odnos sa radijom, onda naravno da veruju najviše svom lokalnom radiju i da nema boljeg prijatelja nego radije.